Bog voli da mu se istrajno molimo. Molitva je lek, ali ako ne znamo kako treba primenjivati taj lek, onda se ne možemo ni koristiti njegovom isceliteljskom silom. Veliko je dobro i istrajnost u molitvi, kako nas i poučava događaj sa Hristom i Hananejkom. Hristos nije ispunio molbu apostola da pomogne Hananejki, ali je ispunio molbu same Hananejke zbog njene upornosti. Bog više želi da se mi sami molimo za oproštaj svojih grehova, nego li da se drugi mole za nas. Kada za nešto molimo ljude, prinuđeni smo da trošimo novac i da se ropski ulizujemo i da idemo na razna mesta i da se kod mnogih zauzimamo za svoju stvar, jer često nije moguće neposredno pristupiti gospodaru, već je neophodno najprije privući što rečima, što novcem, na svoju stranu sluge, domoupravitelje i poverenike gospodareve i tek preko njih postići ono što želimo. Bog nije takav. Bogu nisu potrebni posrednici da ga bilo šta mole za nas. On je brži na milost kada ga sami molimo da nam oprosti, nego li kada se drugi mole za nas. Bog želi da mu se često molimo i to mu je veoma ugodno. I kada vidi da mu se usrdno i prilježno molimo, daruje nam i više od onoga što smo tražili od njega. Ako mu se pak lenjivo molimo, on odlaže ispunjenje onoga za što mu se molimo, ne zato što ne želi da nam to da, već zato što mu je ugodno kada mu se molimo. On odlaže da nam da ono za što mu se molimo, ne zato što nas ne voli ili zato što odvraća svoje lice od nas, već zato što želi da nas takvim odugovlačenjem više privuče k sebi. Pouke za svaki dan u godini Svetog Jovana Zlatoustog.